Ljudi, znači... Polako Što, samo. imam 3 kuće. Imamo video. Imam i bazen. Nemamo video, bre. Dobro su ljudi. Ovo je borovnica. Radimo borovnicu ljudi da snimamo. Tako. Vrati pre borovnicu. Alo, nije ovo borovnica. Kako? A, vidite ljudi kako berem borovnicu. Tako je. Čuti ljudi, jedan ključ. Da probamo borovnicu. Da se ne čuje. Vidite kasa je tamo. Idemo sam ženu. Vidite ženu. Vidite ženu. To je moja žena. Dobro. Imamo ženu. Ne nula. Mi smarate. Ne smaramo. Brate! Pitaj moju ženu, ali imam još ženu. Joj, ljudi. Imam da vam pokazam bazen. Radi! Gaz! Joj, sideš! Radi borovnic, imam da nas jebe gaz. Ja radim, majke moje. Eto, završili smo jednu kuću. Završili smo, ajde. Eto, smo završili. Još, ajde, idemo. Ljudi, imam da vam pokazam bazen, no, imam 3 kuće. Ljudi, kao što vidite, sad idem u potok. Oću. Ne, sad ćemo da pokazamo ljudima bazen. Moj. Sam kupio 1000 eura na cizru. Nije to, nije. Ovdje. Tako bojan. Vidite, ovdje moj brat. Daj se, brate. Vidi. Jo ste napunili, brate. Nemoj, telefon odsati, vidi, telefon, vidi, doći. Nemoj telefon, vidi. Telefon je tu i sad, vidi ako me... Platit će pom 10.000. A, hoćete mene? Primate, hoćeš? Šta ti je, Denise? Idi puno. Ljudi, sad Uđi imamo bas. se kupalo. Uđi bas, ja se trči pa. Nemoj crvo. Vidite, bazen nov. Vidite, vidi ono. Mogu da malo sve novo ostavimo. Mogu malo. A malo. Samo neka puno malo. Ajde, jedno. Mogu jedno. Nemoj da mi prskaš. Drž. Vidi, bude si me prskao, tu mi je moj brat. Uzimam. Čekaj, ostav. Ne, vidi, odsad i vidi, imam sad. Pa da nemam sad ne. Sinal, dobro. Možemo mi da se kupamo. Ljudi, sad da pokažemo. Ovdje pokaži. Ljudi. Mogu je samo. Neka me. Sima mene. Gosi. Neka nas ima li. Ne mogu. Onda ti samo jedno vidi. Vidite ljudi, najveći brat meni daje. A ti sigurno? Bane! Denis, daj mu još jednog darovnića. Denis, lasi. Rekla bi obava nikoga raditi. Lasi. Gotovo. I napiska voda. Čekaj malo smanji. Vidite da dvojica ludi. Ljudi, mi smo ludi. Dvojica.
Pa ljudi puno. Ajmo puno. Se sviđa puno. Io vado lì. No, ma ho già tirato. Ljudi, vidite. Vidite. Gle, stav. Viva, ajde. Ajde, Ron, idi, Ron. Idi, Ron, idi. Daj kamera. Pa meni daj moj brat. Dali se. Daj moj brat, tako? Daj. Meni samo se no. Ne, daj mu jedno. Da bi ušao u bazen nastavili, slavio bi. Svi bi se smijali. Ali neće ti ništa. Neće ti ništa. Tako sam ja preušao, pitaj, nije mi niko ništa. A tu nije Nena. Ni ba niko. Sami su oni. Vidiš kako, Kupali smo se. Gdje to treba? Pa to je moje crevo, ima da se kupa. I punio sam. Ljudi, sad idemo daleko. Mogu malo se umijem kad sam budete. A mogu malo se umijem. Dajmo malo da se umijem, ti si pit od sati. Samo se umijem kad sam... Jo. Dobra, bo. Ide. Gdje vidimo? Da vidim. Sad ću dođi u bazen. Sad dolazi u bazen. Slima. Dođi. Ali pa te prat, pa je puta. Pa gdje ti malo batori? Kako sam ja vidio, sam učinao. Da mi se, puta, puskaj ga, pa će paći u nesec. Ako se ne puska, on će padne u nesec, da. Posle što skoči, puskaj ga. Idi, dođi u bazen da se kupa. To. Ne, Slavio. Možemo samo da pelemo noge. Denise, sad, prskaj. Sad, Denise, ja kad ti kažem. Jebem noge. Treba malo dvorište. Ljudi, vidimo se, čao.